mjesečnu, ja ću da je pokažem sve ono što ja znam. Evo! Dobro! Hoćeš da ti dovedeš vetriš, nemoj se brukat, jel znam da se čak kućiš bojiš fucking drkat. Samo ti dovedi se, pa ćemo vidjeti onda ovaj. Pa ubio sam ga. E, razbio si ga, majstere. Pa sidi ova, kako sam ga uništio. A ja sam ga srezao sad, sidi. Na korina. Samo nek dovede sestriću, pa će vidjeti kako ja pokažem sestriću. To. Aj, za njegovu sestriću, evo. Za sestriću! Evo, za sestriće. Divili! To, care! On tebi odrepa fino, znaš, on tebi odrepa, ti njemu nisi odrepo, ne rima, da, nije rima, da, znaš. Da se mora se rima. To ti je ta rep borba, znaš, no, kao, ti, on tebi odrima, znaš, nešto ti zjebe, onda ti njemu vrati, znaš. Tako mora, ne ti znaš ovo, a dovedi mi se, znaš, a nije to, znaš, moraš da se rimuje, da se odrepa, znaš, ono. Kako od tebi, fino, vada? Sestrično, nešto metrič. Da, nešto. Mater, sestrično. Veš kako bi mu sestrično, brate? Reći to u njim. Kako ne pokaži još jednom? Kako si rekao? Kažem. Da, kako bi, kad pazi, kad bi došla njegova sestrića, pokazuje bi kako bi izgledala kičma. Nešto tako, da. Sam da se rimuje, Kako bi napravio? Sada kad se vrat. To bi njegova sestrića najbolje znala. Ona bi najbolje znala posle, ovaj kako. Jo! To samo ona bi znala posle. Alo! Alo, vaš duel!